snimaj to Igor, zadnji put je stavio na YouTube, ne gra za Rajnom do njebota i onda kapiš se. E se da, ovo ste. Rastura me, rastura me, ja sam se, nisam se kretao. Sada kao misliš na tebe? Ne, ne, nego su me zajebali ona čaj to, kao što bi prijatelji će se... To je tako u vašoj nemoljnici. A nisam mogao protiv njega, niješ kapiš onda jebi, ali sad će se boriti. Da, ovo, vidiš, to se napraviš. To je već igra koji se daje. Kako je sve? Kako je sve? Baro, kako je baro? I da kada pitaš. A je.
Thank you.